Zdravo, moja draga deco! Kažem zdravo! Zdravo! Ne, kažem zdravo! Stvarno, pa što nam u cijeloj priči? Čujemo Vuka, Liju, Medu, ja... Cečići po šumi trče i ne smete ništa. Ima i se sad ne brino, tako kažem priča. Pa zajedno, udruženo, galo. Ništa nisam okusio! Nemoj takve reći grube. Pa ići ćemo u lov. Prvo samo snoštri zube. A sada kujmo ratni plan. Lijo bre, hladno je, trebaš mi vreme je, zadnje moje. Ima malo hrane, jeli bi, jeli mate nane. Hajde da popijemo čaj. Tata! Lijo, kad! Sad! Časti. E, ma možda se vama drugče čini, ali mi smo vrlo, vrlo fini. O, šta mu je reći? Oh! Ma. E tako se lovi, e tako se radi, kad neko hoće odak se slavi. Vas ne mogu spasti sad čak ni čuda. Jer neće mi jesam i još iz starih dana. Su Vukovi jači od Zečeva? Jesu. Yes. Jesu Lije veštije? Da. I je li to nepravda? Jeste, pa normalno. Šta da spasimo Zečeve, a? A dobro, ali ne znam ka... A, znam, znam. Prvo ćemo da oslobodimo Zečeve. Da oslobodimo Zečeve. Da ćemo polako. Da oslobodimo Zečeve. Pa ti Liva Zečić Vuka, a? Pa da vidimo sad ko je jači vešti. Evo ovde u šumarku spremit ću nam zeca na podvarku. Spremit ću nam zeca u sopi, to nema čak ni da se kupi. Ovo pažnju spremit ću nam zeca na ražnju. Na ražnju. Stanite, stanite! Na ražnju. Stanite, zvuče Lijo, stanite, polako. Na ražnju. Stanite! Rekao sam stanite. Šire je rekao da stanete. Ako ne budu sada na nebo, da li znate ga voli da stava? Imao ću još po jednu kaženu, i da me ne boža. Ne da nas gledam, ne da nas gledam, ne da, ne da nas gledam. Žitelj Zeka i njegov sin. Kći? Na zdravlje. Traže pravdu za... Stavite se. Evo ime je Vučić Vučko, ja lovim da bi ručko. Ja sam Lijanović Lija, lovim jel mi prija. Dobro.
deca će biti na našoj strani. Ha, evo neka teži! Sad zbunjen sam ja. Da li govore istinu u Kilija? Lažu! Lažu znači! Lažu! Hohštapleri! Ovo je noć kad sreća vlada! Zato zagrlite se sada! Ajmo, ajmo! Grlimo! Tri! Jeba mraže! Dolaži nam! Thank you.